Ćao svima. Voleo bih da vam predstavimo našeg pacijenta kome smo radili najnoviji All on 6 rad, ali ima nešto specifično vezano za njega. Vi ste počeli svoj rad, dobili implante u Mađarskoj, je li tako? Da, u Šopronu, u jednoj ordinaciji. I koliko se sećam, pacijent je dolazio više puta kod mene, imao je zube u ustima definitivne i ja sam god bio da ga radim. Rekao sam, ovo delo je sasvim pristojno, bez veze bacate pare. On je rekao, ja sam ponavljao ovo već 2-3 puta tamo, oni to ne mogu da mi urade, molim vas, i evo nas sada. Da. Na kraju smo radili zube, očigledno. Da, jesmo, ovo je savršeno i ovo mislim da sam bio u pravu što vas nisam poslušao, pa jednostavno ne uradio. Lepi su zubi, zadovoljan sam, važno da vama to lepo leglo i da ima smisla što smo to radili, da kažem, ponovo. O, kako nema smisla, ovo je fantastično, stvarno. I nekako, stvarno sam imao veliki problem i sa tim radom koji je bio urađen. Zubi mi jednostavno nisu... 2 puta su ga beše ponavljali. 2 puta se sve ponavljalo, znači imao sam i bolove i bila mi je kao, da kažem, našpanovana vilica. Tenzija neka. Tenzija je postojala, non stop neki pritisak, jednostavno ljudi nisu lepo odradili to. Da, možda greška neka kad se to... Neka greška, da, ali nemam pojma, okej, ali bitno je da je sad sve to iza nas. Tamo sam kod tog zubara u Mađarskoj bio 26 puta. 26 puta? To je neverovatno, znači svaki put je bilo neko pomeranje implantata, nije sad dobro ovde, stavit ćemo ovde, pa ovo ti nije dobro, pa ti ovo, no, ja ne znam zašto je čovjek to tako radio. Možda voli da mu dolaze pacijenti puno. Kod nas ovaj rad inače radi s 5 dolazaka. Ne znam. Ali ćemo da pomeramo se na 26. Koliko sam puta bio, možda 4-5 puta maksimalno, baš kao što kažete na internetu, u videosnicima, na YouTubeu. Sad ćemo mi to da povećamo na 26 puta. Pa neka bolje ovako. I šta se dešava, kod vas sam bio par puta i kako je rečeno, tako je sve urađeno. I funkcija i estetika, bitno mi je da mogu da se nasmijem lepo i da to mi je važno. A naravno i da mogu da jedem. Hvala puno, još jedan zadovoljan pacijent, znači nije došao 26 puta, došao je samo 5 puta. Prezadovoljan pacijent. I ovo su njegovi novi zubi, a oni zubi iz Mađarske smo malo sklonili sa strane. Najbolja ordinacija Cvejanović.